Moram da istaknem da svi mi znamo, mi smo u stvari sportska nacija. Košarkaški savez Srbije je jedan od najjačih brendova naše zemlje i o tome ne treba trošiti puno reči. Što se nas lično tiče u Košarkaškom savezu Srbije, mi veliku pažnju pružamo pogotovo najmlađim kategorijama. Kada se pojavila inicijativa da Košarkaški savez Srbije učestvuje u jednoj ovakvoj akciji i projektu, nismo se dvoumili. Ovom prilikom bi se zahvalio celom stručnom štabu seniorske muške reprezentacije igračima koji su na jednoj prijateljskoj utakmici izdvojili svoj novac, svoj autoritet, svoje ime i učestvovali u jednoj ovakvoj akciji. Sigurno da nam je mnogo drago da takav primer koji smo mi sledili u tom momentu slede i ove ozbiljne kompanije koje će dalje učestvovati u izgradnji ovakvih terena, jer sigurno moramo da obraćamo puno pažnje na decu u ovo današnje vreme, da im pružamo i omogućavamo uslove za igru, za bavljanje sportom, za rekreacijom. To je uloga svih nas. Mislim da ovakav primer i ovakve stvari koje se sada rade treba da slede i ostali, i organizacije, i sportske, i privredne, i da pomognu izgradnji ovakvih terena.